U razredu, eto, došao je taj moment, standardno, kada ja čestitam rođendan na već meni dobro poznati originalni način. Samo što sam ovaj put rešio da reči ostavim po strani i da pustim pesmu da odradi svoj posao. Nemoj mi zameriti, jutro sam evo prvi put uzao gitaru u ruke i vežbam celo jutro, tako da nadam se da će ovo što sam naumio uspeti. Pa kaže.